Ajde, molim te. Kaj je to bilo? To je bio blja. Drži, imaš. Nešto slično koje je ovo. Nema Marija. I Miša. I šta ću sad? ...200 metara, ajde, super. Dobro vrtiš, Sonja, dobro. Sad sam se sjetio, stavio sam baterije u Mišu doma. A neka bar Miš radi.
To bi bila baza oblaka.